Marija, ja sam imao želju da mi danas lepo ovdje u Nišu prošetamo, da vidimo kako izgleda ovaj divni grad, da malo upijemo ovog sunca i baš danas neko vreme bez veze ko inat, ali ja znam da naša priča sigurno neće biti bez veze i znam da očekujem brojne pikanterije od tebe, to je tako uvijek i bilo. I na početku da te pitam kako si, hvala što si nas ugostila ovdje u Nišu. Zdravo Joco, pozdrav vašim gledocima i gledocima tvoje emisije. Drago mi je da si prešao na Pink, jer si mi jedan od omiljenijih novinara i voditelja. Znaš da sam uvek lepo sarađivala sa tobom i da si mi mnogo drag. Ja ću, Marija, odmah da krenem direktno. Ono što sve gledaoce sad interesuje, kad ste se uključili u Elitu i kad ste rekli Miljani, dve stvari ste zamerali. To su bili intimni odnosi pred kamerama i alkohol. Dalje u ovih par dana vas Miljana ispoštovala, to me zanima. Inače, Miljana kao Miljana, šta god ja njoj rekla, ona ne jedno uvo čuje, na drugo ispusti. Razmišlja o tome, o tim mojim rečima jedno, dva, tri sata i onda opet i ovo na novo. Ali dobro, šta da radimo, ona je moja, kakva je takva, ja kao majka, moja je dužnost, a smatram i svih roditelja da usmeravaju decu koliko god godina da imaju, koliko god da su deca zrela ili nekoliko god godina da su u realitiju, opet je roditelj taj koji uvek treba da bar posavetuje dete na pravi način. Žao mi je, kažem ti, što me nije poslušala nikada, ni za jedan reality, a veruj mi da jeste, ona bi bila ne dvostruki, nego petostruki pobednik. Kad smo se posljednji put, Marija, videli, znam da ste mi rekli, ako ne bude imala intimni odnos u realityju, ako ni sa kim ne bude u vezi, ako se ne bude vraćala ni Zoli, ni Bebici, između ostalog, ona će biti apsolutni pobednik, jer nekako vi ispipavate puls naroda i to. I šta se desilo? Moguće da vi posavetujete Miljanu, kažete sve to i ona ode u reality i sve to padne u vodu. Je li moguće to? Sve ona to zna. I sad ću ti kažem, za razliku od drugih ljudi koji uđu u reality, da igraju reality, da igraju igru u realityju, Miljana je osoba koja je već godinu, 10 godina ekranizovana i Miljana je počela jednostavno da živi život tamo, jer ona više vremena provede u realityju nego kod kuće. Šta je ona maltene na raspustu, da kažem, jedan kao školski raspust od 2,5 meseca s polja, svih ostalih dana, meseci je ona zatvorena, tako da taj njen ljubavni život jednostavno ne može da, teško ona dolazi do realnosti, do nekog realnog sveta, do nečeg što, čime bi ona, kako bi ona trebala u stvari da živi život. Njoj je život tamo, ona nema ni priliku u spoljnom svetu da upozna momka. Jer provodi vreme sa Željkom, zna da će ponovo da uđe, pa gleda što više da bude sa njim, sa nama roditeljima, da se malo odmori ovo, i ona maltene nigde i ne izlazi bez nas. Ona je uvek kad izađe. I njoj jedini momak, ljubavni život, a pritom je mlada, da kažem od 20. do 30. sada ima 30 godina, to je neki period kad devojke i promene i vide, razume šta će, kako će. Ona još nije našla sebi, znači, srodnu dušu iz tog razloga što je u tom zatvorenom prostoru i svako od njenih momaka do sada koji je bio sa njom je isključivo iskoristio nju zarad popularnosti, zarad realitija, da bi eto imao, zaradio sebi honorare kad je već ušao i da bi to bila neka reality priča. Je li tu brojati i Darijana? Evo sad konkretno pričamo, sad oni trenutno njihovo je jedna toplo hladno. Da, apsolutno svi. I da ne spominjem ove bivše, znaju ljudi koji su i on. Znači, u to sam svrstala sve momke do sada sa kojima je bila u realityju. Apsolutno sve. I kao da su svi na isti kalup. To znači da Miljanu gledaju kroz interes. Interes je taj da pored nje imaju neku priču. Zašto ona to dozvoljava svakom? Ja to ne znam. Eto, jednom si pogrešila, drugi put si videla da si pogrešila, treći put si pogrešila. Čekaj, šta si četvrti put, si ti budala ako dozvoljavaš sve to sebi. Tako da, jedino za ovog zadnjeg Darijana mislim da je sa njim u vezu ušla samo u inat učesnicima koji su unutra, pre svega Ivanu i napolju Zoli. Zato što je sigurna da Zola isprati na YouTube-u ili gleda reality,
pa da, da ispadne kao da je ona u nekoj vezi, a Ivanu zato što je prozivao, eto tebe neće niko, ti ćeš ostati sama, ti si ovakva, onakva, niko te neće, i ona u inat njima, da i ovaj nešto priča o meni, ajde s njim ću tu, da ne kažu da neće niko sa mnom da bude, i opet sebi na štetu, u inat drugima i tako večita. Kako vam se, eto, čini Darija? Nekako, mišljena gledalaca su podeljena, da li je u vezi s njom iz interesa, da li nije, da li time da želi da se dodvori ljudima koji prate reality, jel mislite da tu uopšte postoji bilo kakva šansa da taj odnos uspe? Mislim, oni su malo toplo-hladno, te se mire, te se svađaju. Oni su dva različita pojma, sušta suprotnost. Ja vidim da je Darijan Miljani naporan, bio bi meni i tekako, jer je veliki egocentrik, mnogo priča o sebi, mnogo voli da priča o sebi, vrlo je hvalisav, znači meni se okrene u stomaku, ja prevrnem očima kada on počne, pa melje kao vodenica, pa je toliko, kako se kaže, logoreičan, da, kad non stop, videla sam da i Miljani to smeta, Miljana u suštini ne voli ljude, muškarce koji mnogo pričaju, tako da, jeste on malo podseća, mislim da je vežbao da imitira Zolu pre ulaska u reality i da ga je potpuno ono skinuo, i kad hoće da se posvađa sa njom, on napada isto kao i Zola. Da li je mislio momak da će to kod nje nju da privuče ili ne, ili jednostavno vidim da igra igru, da i on sa njom zarad dužeg opstanka, jer veruj mi da nije ušao slučajno, da mu Miljana nije dala šansu, ja mislim da bi već ove nedelje ispao, da. A znate šta me čudi? Miljana je nekako zaljubljiv tip. Ona brzo, tako ako se neko svidi, ako se neko malo dodvori, ona se brzo zaljubi. A znate šta mene čudi? Kako ona malo ne promisli, pa kaže, pa sad ću sačekati, vidjet ću kako će taj odnos biti, ona nekako brže, bolje, ili ode ispod pokrivača, ili nekako kao da ne može dobro da proceni osobu, ne daje vremena. Ispod pokrivača ovog puta sa njim je otišla da bi, rekla sam ti, ušla je u vezu, u inat Zoli, Ivanu, što su je prozivali, što je ovo. E sada, da bi dokazala njima tamo u kući, jer su svi napali njihovu vezu, njihov odnos, svi su protiv njih, e, kao da je lažna veza i da ovo, e, ona da bi dokazala da je to čvrsto, da je to pravo, kao oni se zaljubili, oni se zavolili za 5 dana, za Boga, to je ljubav da mora da se desi intimni odnos. E, ona je upravo tim intimnim odnosima htela da pred njima učvrsti tu vezu, što je naravno za nju ponižavajuće, mislim, blam, zašto dozvoljava takve stvari sebi. Opet kažem, nema taj inat, nema taj čovek kojem bi ja terala inat sebi na štetu. I ona kao da ne mari za to što ona sebi, pa u stvari ne kao, nego ona ne mari. Ona uopšte nju ne interesuje kako se ona, kako će ona da sebe predstavi, kako će na nju narod da gleda, i eto, ulazi samo da bi zadovoljila neku svoju, ne mogu da kažem sujetu, nego potrebu da tera inat drugima. Razumeš? Jer ona u toj čitavoj situaciji tera inat i na kraju se ispostavi i kažu, ja vidi šta radi majka maloletnog deteta, ali moguće se tako ponaša pred kamerama, i onda je narod još više osudi. Ja sam rigorozna i mnogo rigorozna prema njoj, ali hoću da ti kažem da nije ona jedina, mislim, rade tamo svašta. Ja bih volila da moje dete bude najbolje i najvaspitanije, i kao verovatno svaka majka želi svom detetu, i da se bar negde videlo to odgajanje, u kom pravcu sam ja nju odgajala. Ona sušta suprotnost, duša me boli, veruj mi. Tijana i Jana su dva različita, tri, nema, kao nebo i zemlje u odnosu sa Miljanom. Miljana niti je to pokazala, neki domaći odgoj, ona jeste dobar čovek, ona ima dobru dušu, ali opet mora, plitko, umna je, kao što se Maši rekla, i tekako dobro realizuje druge situacije. A kad je ona u pitanju, kad treba da vodi računa o svojim postupcima, tu je nula, tu se srozava. Tako da,
žao mi je, ne mogu da utičem na nju, video si koliko sam vikala u tom telefonu. Da, vi ste iz petnih žila, bukvalno. Pa znaš kako, ja i kažem dve stvari, ona tačno zna i tera me, kaži, kaži da, koje dve stvari. E, jel hoću da ti kažem? E, pa onda sam se razdrala i ljudi će da kaže, ova žena luda, razum što se dera ovo, pa čuje ona. Ne, zato što je i ona nekad je, kako ti kažem, beskrupulozna. Ja još i tri puta joj kažem, Miljana, na kapi, kad smo te otpratili i kući smo svakodnevno pričali o tome. I obećala si, obećala si. Ne, ona si, to šta je njoj tamo, kako se njoj ćefne, tako. Kako je mali Željko, to se nekako svi pitaju. On je zlatan, on je mnogo dobro dete, pre svega dete isto kao što je Miljana ovako rođena, tako i on rođen, da je mnogo empatičan, to mi kažu i vaspitačici, i direktorica vrtića i ovih školica gde ide, toliko ga hvale. Došao je jedan dečak, bili su u grupici, subotom nadoknađuju gradivo koje tokom nedelje deca propuste, na primjer ne ode na jedan čas, a onda su subotom nadoknade i bio je jedan dečkić koji je mlađi od njega, 2 godine, ali sam. Svi oni stariji, a taj dečkić mali sam i seo je sam da odradi tamo što nije, što je propustio. I to mi priča učiteljica te školice, kaže, i on kaže, Željko, kaže, pita, podigne 2 prsta i pita učiteljice, da li ja mogu da sednem pored njega, da ne govorim ime deteta, a ona kaže, pitam ga ja, a zbog čega Željko? Kaže, zato što je on mali, on je najmlađi i on je sam, nema druga. I Željko je seo pored njega i mazio ga po glavici što je sam. Jel vam bude nekad krivo u smislu što nekako s jedne strane nema majčinsku figuru, pošto je realno je stalno u realitiju, u godinama, a s druge strane, jako zategnuti odnosi između vas i Ivana Marinkovića, nekako i on kad je napolju, prema vašim rečima, ne brine toliko o detetu i onome svemu što se događa, naravno to vi najbolje znate u svoje 4 zida, jer vam nekad bude krivo što, znači, nema s jedne strane majko, da kažemo, s druge strane oca, nekako je sve spalo na vas, da ga vi vaspitavate, da ga vi usmeravate, jer se osjeti to po njemu, jel vama nekad onako bude žao, ne znam, neki porodični biti trenuci, njih dvoje nisu tu? Eto, da, samo kad su praznici, Željko ne osjeća. On zna da mama ne osjeća, on zna da mama radi, da mama mora da zaradi za njega, da se kupe igračke, da se ide na more, da se obezbedi, da kažem, neki malo bolji život, i tako da nije jedini, neke mame rade u inostranstvu, tako da, a za Ivana, Ivana ne spominje, niti ga pita, niti ga provuče kroz nešto, apsolutno, od kako... Je li istina ono da, negde sam gledao telefonski razgovor, da uopšte neće da ima kontakt sa Ivanom? Neko sad kaže, ja, pa to ste mu vi rekli, ili ne znam, Miljana mu rekla, vi ga tako savjetujete, je li to stvarno da on sam od sebe tako malo... Sam od sebe, ja sam čak i rekla, kad god, bez obzira koliko govno bio buđola, ja sam rekla, ako Željko bude osetio potrebu i tražio da se čuje sa ocem, pozove, ja ću da mu okrenem broj, da mu dam telefon, da on počne da priča i da se čuje sa ocem, bez obzira na sve šta je bilo do sada. Ali Željko niti ga spominje, niti ima potrebu. Zadnji put njihov razgovor je bio, ja neću da pričam sa tatom, jer se igra u tom momentu. To je apsolutno sam rekao, nikoga nije ni posavetovao, nikomu ništa nije bio na vezi. Ivan je bio na vezi, razgovarao je sa mnom, to je bio dan posle rođendana, ne, lažem te, nije dan, nego 3 dana posle rođendana, kada je bio pozvao, jer je čuo da se komentariše da ga od rođendana nije zvao i nije čuo. E, onda je posle 3 dana pozvao i rekao, daj mi malog. I ja kažem, evo moment, odem do sobe, kažem, Žeki, zove te tata, ajde da pričaš sa tatom, da se javiš, da vidi kako si. Kaže, neću bako da pričaš. I on čuje to. On je čuo to, da dete neće. A meni je prosto bilo neprijatno da mu kažem, e, neće Željko da priča s tobom, nego mu kažem, trenutno se igra, ajde da završi s igrom pa ćemo da te pozovemo. Mislim da mu dam telefon. I on kao, dobro, neka se igra. Posle toga, kad god sam ga pitala, ne, neće. I ono što je rekao... Učinska figura ne postoji.
njegova rečenica koja je bila pada mi mrak na oči kad mi spomeneš Ivana, ja i Miljana smo tada htele, znači ona na jedan kraj sobe, ja na drugi, Željko na sredini i Miljana kaže, Željki će da pozovemo tatu Ivana da pričamo, a on je tu u stvari rečenicu čuo negde u vrtiću i onda je preusmerio na svoja dešavanja, pa je rekao kad kao pada mi mrak na oči kad čujem i samo je dodao Ivana. Razumeš? Kao da bude uverljiv da ne želi trenutno da priča sa njim. Tako da ima nešto i deca osjećaju. Znam da nije bio zadovoljan ni kad je odlazio kod njega ta dva puta po nekoliko sati. Šta kaže kad dođe? Šta kaže? U ćošku, po sve mi deti ispriča. Apsolutno, on zna i pričice da priča i bajke da pripriča. Priča mi dešavanja, bako, tate je pričao telefonom, bio na telefonu, meni je rekao da idem u ćošak, verovatno ga je Željko nešto pitao u vreme kad je s nekim razgovarao i on je rekao u ćošak, znači od 2 sata, 15 minuta dete kod oca, kod kog je prvi put u životu bilo, ode u ćošak. Drugo, isto da bi mogao da isprati Anu Ćurčić i ona dešavanja, on mu natoči vodu u kadu, zatvori ono, jeste topla voda kad ga stavi, ali ta voda se ohladi, on zaboravi da je to u kadi. I razumeš, doveo ga prehlađenog, rekao gde, kaže, jeste, prehladio se kod mene, ohladila se voda. Pa čekaj bre, pošaljem ti zdravo dete, vrati se, ajde, nije nešto, ne znam šta, ali što da prolazi kroz temperaturu i da ne ide u vrtić i da sedi kući zbog tvoje nemarnosti, da bi ti, šta si ti radio za to vreme? Što nisi sedao pored njega, pored kade, pa da se brčkate, pa kad pipneš rukom vodu, ti osetiš da je voda prohlađena i da dete da se prehladi. Ne. Totalno je nezainteresovan, toliko je, nema osjećaja za decu, nije živeo sa decom, nije rasogleda sebe, samo živ je i nemam reči, stvarno nemam reči za njega više. Žao mi je što je tako, ali da ti kažem, nije ni jedini, ni prvi ni posljednji, ja sam isto živjela bez oca i hvala Bogu, još bolje što sam živjela bez oca, nego da sam živjela sa ocem kakav je moj otac bio alkoholičar i svetski putnik. I zanimalo ga je sve više od deteta. Taj Ivan je isti kao moj otac. A koliko ima istine u tome da ste mu vi Marija zabranjivali da dođe, da ste zatvarali kapiju, da niste htjeli da otvorite vrata u Nišu, da ste vi zapravo bili krivi za sve to, da niste htjeli da se javite na telefon, pa je on čak pričao da treba i mailom da šalje zahtev da bi vidio. Ne. Nikada. Kad god je on pozvao je jednom. Jednom je čestitao Željku rođendan porukom na Sinišin broj i to je sve bilo. Još i tada, kad je čestitao, Siniša mu je napisao izvoli dođi. I tad je bio pozvan, jeste porukom, ali je bio pozvan. Nikada mi nismo bili ti koji nismo hteli da se javimo na njegov poziv. Ne, jednostavno, poslovnih uvreda u onoj emisiji Narod pita, upućenih prema meni, prema Siniši, prema Miljani, nema on šta više da traži kod nas i sa nama. Apsolutno, tu je završio svaku, sve što je, sve moguće kontakte do tada i što je bilo, tada su prestali kontakti i mogu ti za sigurno reći da ih više nikada neće ni biti. Ni taj dolazak na rođendan je bio samo da medijski ljudi njega mnogo ne, znao je da će biti ispraćen medijski i onda kao vidi ni na peti rođendan nije došao. I došao kao komšija sa kesicom, sa kesom igračaka, pored svih njegovih zarađenih honorara u prošloj sezoni. Znači, jeste sramno, i to smo Miljana i ja komentarisale kući, čekaj umjesto da je, da kaže čekaj, daj bar pola rođendana koliko košta ili, razumeš da mu je ostavio neki dinar, da dete možda stavi na štednu knjižicu, razumeš, mogo je da mu uplati, da mu otvori karticu i da mu uplati, da zna da ima nešto, ma kako. Kakvi? Spominjala vas je majka Teodore Delić, svašta nešto Slavica, svašta nešto imala interesantno da kaže za vas, naravno to nisu bile lepe reči, ali vidim i da ste se vi pre toga obračunali s njom, pa mi interesuje kako sad mišlje imate o njoj, imate nešto da je poručite, da je uzvratite, da li je uopšte vaša sfera interesovanja ona? Pa ja ne znam zašto u zadnje vreme toliko dajemo na važnosti značaj jednoj seljančuri iz Gornjeg Milanovca, koja je toliko željna medijske pažnje i ćerku toliko podržava samo da bi bila medijski eksponirana, a pored nje i ona. Sad ću ti kažem, prva je prozvala Miljanu,
rekla je da je bolesnica. Moje uključenje je bilo prvo, njeno je bilo posljednje. U stvari Teodorino je bilo posljednje, a Miljanino prvo. Ja u mom uključenju sa Miljanom nisam spomenula, niti mi je na kraj pamet pala njena ćerka. A ona uključenju, u njenom uključenju, priča za moju ćerku da je bolesnica i govori sve i svašta. Kako onda ja da, ne, da njoj ne vratim i ne kažem sve i svašta za nju. Tako da ne bih više stvarno sve što sam imala o njoj da kažem u prethodnim intervjuima sam rekla, ljudi su čitali, ne bih se sada ponavljala. Rekla kaže, namazala crveni karmin. Pa da, namazala na one tanke usnice, onaj crveni karmin, ja mislim da je sad wow, neka tetka se javila iz Pariza. To se tiče njenih izjava, uvedljivih prema meni, otišla je tužba i za nju i naravno za njenu ćerku. Tužili ste među vremenom? Da, zbog onoga što je rekla da sam ja k***a, neka ide na sud da dokaže. Kaže, njena mama nema potrebe za tim, oni su dobrostojeća porodica, njoj novac ne treba, a onda s druge strane vidimo u realitiju, vidimo u Beogradu, vidimo je stakijem, provlači se. Šta ona radi, šta radi dete u Beogradu, žensko dete, sada ima 21 godinu, ona u Beogradu živi od svoje 15. godine, niti studira, niti radi u Beogradu, niti je bila u zadnjih 5 godina u medijima. Ne znam koji posao ona ima u Beogradu, nego veliki grad, pa će manje da se zna s kim si bio i bila i šta si radila, a mama sve to zna, odobrava, dopušta, ako ćero, samo tako nastavi. Marija, glavna tema u realitiju je o posljednjih nekoliko mjeseci, Janjuš i Aneli, kako se to vama čini, hoću da čujem ovako vaš sud. Evo ovako, po meni Aneli je jedna velika folirantkinja, ušla je u realiti da napravi od sebe žrtvu i mislim čak i da je u dogovoru s ovima s polja, da oni blate i pljuju nju, da bi se ona tamo branila i da od sebe napravi žrtvu, jer zna ona, pratila je reality još i one sezone Parove, a kamoli Zadrugu i Elitu. U stvari sada je u Eliti, Zadrugu je pratila. Tačno je propratila i odnos Janjuša sa Majom. Znala je da može tu da se uvuče radi priče nekog opstanka. Janjuša isključivo koristi u odbrani da bi je branio, jer ona ne zna da se odbrani, svi je napadaju, ona se odgovorima sve više ukopa nego što bi na primjer sebe odbranila, ona se ukopava, a Janjuš je tu nenormalno zaljubljen u nju. Međutim, sad je počeo da joj okreće leđa iz razloga što gubi podršku u spoljnom svetu, svi se nekako okreću jer nju ne vole zato što je folirant. Ne vidim da je ona uopšte zaljubljena u Janjuša, on u nju, kažem, ponovo jeste. Nije on tip muškarca sa kojim bi ona funkcionisala napolju. Ona je poput sponzor, u stvari mogu slobodno da kažem, sa momcima sa kojima je bila, a znamo ih iz uključenja i u ranijim realitijima, iz priča medijskih o njima, da su to imućni muškarci koji imaju dosta para. Znači, taj tip muškaraca nju interesuje. Ja koliko znam, Janjuš i kocka napolju i novac mora da da deo novca porodici, ćerki. Tako da će on vrlo brzo tu ostati bez para. Ne vidim ja nju uopšte sa njim u spoljnom svetu. Dva različita sveta su, dva različita pojma. Tako da on je pokušao i da shvati i blam ga je ove priče, što je sve ispričalo o bivšem mužu, što je rekao da je na snimku opštio sa njenom rođenom sestrom, što je meni van svake pameti da i on takve stvari iznosi i da priča o tome. Mislim, ima tu istina? Ne, apsolutno. Meni su to bolesne priče, bolesne stvari. To što plasiraju majka, ćerka, sestra, dve sestre s jednim muškarcem, to je za mene bolesno, ja u takve stvari ne mogu da poverujem. I kad čujem nešto, dok ja sama svojim očima ne vidim, ne verujem, jer mi je bolesno, opet ti kažem, ne verujem u to, a pogotovo i ona, ovo što je pričala o njemu, više je sebe srozala u toj priči nego što je srozala njega. Tako da, opet kažem, ova Aneli je folirantkinja, pravi od sebe žrtvu
ja ne znam ko nju podržava napolju i šta tu može da se podrži, tako da jedna fake priča od koje nema ništa kad se reality bude završio. I za kraj da vas pitam, to ćemo onako sad hipotetički, ako se slučajno nastavi Miljanina i Darijanova veza i ako dođe možda do tu neke trudnoće, ništa, ne verujem da će se nastaviti. Ne, ne verujem da će se nastaviti i mnogo daleko ideš i otcu, neću ni da razmišljam o tome, glava me više boli, stvarno treba da razmišlja ona više o svom životu i kako će i šta će dalje. To pa kad mi spomeneš, mrak mi na oči padne. Znači kad se trudnoća spomene, tu je... Pa debre, njoj je dovoljno jedno dete. Hvala Marija puno i bit će sigurno prilike da se još družimo. Naravno, Joco, rekla sam za tvoju kuću, za vašu kuću, za Miljaninu. Uvek sam tu na raspolaganju i uvek ću ispoštovati kad god budem bila u mogućnosti, naravno. Hvala. Pozdrav za gledaoce, sve koji pratite i ocene emisije, bit će zanimljive i želim ti puno uspeha u poslu. Hvala puno, Marija.